Ja, kao što sam rekla, danas nam je cijela emisija slatka. Kako krenu smo, tako evo i dalje sve traje, jer sa mnom je Marina Babić. Ona... Marina nam se javila putem Facebooka i poslala slike gdje sam ja prvo vidjela, ovo su neke torbe, dobro, pa cipele, lepe torbe, ali sada mnogo je torbi i cipela. Šta je ovdje tako posebno? Gledaj malo bolje, piše Marina, od čokolade. Rekao, dolazi Marina. Mi žene volimo cipele, volimo tašne i obožavamo čokoladu. A ti si sve to spojila. Da, to je san svake žene. Dobar dan, i sa moje strane. Hvala na poziv na ovoj divni najavi. I evo imam za tebe jedan poklon. Sladak, praline. Pa pogledajte. Praktično žena piše. Hvala, molim, moram da kažem da često pratim tvoju emisiju, da sam jedna u nizu od praktičnih žena. Jel jesi? Da. Ja ću vam danas pokazati upravo cipele i tašne kako se prave od čokolade, a neki sljedeći put u sljedećoj emisiji pokazat ću ostale figure od čokolade. Vidite da tu ima i kobasica od čokolade, evo je od nas. Da, kobasica, to je čokoladni doručak, čokoladna kobasica, sir i jaje. E, ovo je ovdje, Marina, šta? Da, to je kalup za čokoladnu cipelu. Sad ćemo da izlijemo čokoladu. Koliko imaš godine, Marina? 30. Kako ti palo na pamet da radiš ovo? Ideju sam dobila tako što sam posjetila jednu čokolateriju u Sloveniji. Oduševila sam se njihovim figurama, pa sam eto dobila ideju da ja nešto radim neobično, što nema u našem kraju. Zaista nema. Da. Da vidimo, sad je to bela čokolada. Da, to je bela čokolada. Može crna, bela ili mlečna. Može da se boje, kao što tu ima. I rastopila se. Nisi dodala ništa u njoj, tako? Da, ne. Ja koristim belgijsku čokoladu, ali može bilo koja, bez problema. Može najobičnije, čak i za kuvanje. Sasvim sve jedno. Sad si spojila te dve strane? Da, sad sam spojila. Sad napunim u štiklu. I štikla se puni? Da. E, sad ćemo staviti to da se ohladi. Aha, znači to nije neki debeo sloj, nego tamo da bude baš kao u redu. E, stavljaš je ne u zamrzivač, nego... Go u frižider. E, sad da ne bismo čekali 15 minuta. Sad ćemo... Ti si prava praktična žena. Da. Evo, već ovdje imamo jednu. Jednu koja kad se izvadi iz frižidera izgleda ovako. Da, gotova bude ovako. Koji broj ove cipele? Univerzalan. A što sad radiš? Sad dizajniram cipele. A, sad ih ukrašavaš. Da. Slatko. Ima i ovu... Da, hoćeš ti da probaš tu stranu? Hoću, kako da ne? Samo pazi rukom da numažeš ovo. Koje? Da numažeš prstima ove. Ove koje si već napravila? Da. Odlične je. Nemojte gledati moju stranu, gledajte ovu lepšu. E, sad ćemo staviti napred nešto. Napred, dobro. Evo recimo ovo. I ovo isto čokolade, cvet? Da, isto čokolade. Pogledajte moje nove cipele. E, ovdje su još cipelice, vidimo ovdje i roze, i ove plave, i različite, i žute, sve su slatke. Da, one su i sa ukusima kobasica, da, to ću vam u sljedećoj nekaj misli pokazati. Hvala ti, Marina, mnogo. Ovo sad ide u frižider i ovo je za mene. Da, da. Još nešto što bi nam poručila. Evo, recimo, cipele isto može da se napuni pralinama. A unutra da se stave praline? Da, da bude još dekorativnije i lepše. Mogu ja i ovu moju čašu od kafe. Malo lešnika, malo pralina. Pa ima li išta ljudi slađe od ovoga? Cipelica, čaša, torbica i ja sam za grad spremna. Ništa mi više ne treba osim Marine. Hvala mnogo. Hvala vama.